Ima ljudi baš lovo na video, ja se znam i dan ću pokazati jedan trik sa dinarom. Kao što ide, treba će nam jedan dinar i da pošto imamo dinar, ja kad ga pokopim rukom, lako radim, on će nestati. Ovako, to treba malo duže. I nešto. I ako vam svidio ovaj video, ostanite se znati. Dobrodošli nazad. Evo kao što ste vidjeli, treba će vam jedan dinar. I vi ga poklopite rukom i sve ovako radite, ali to da se ne čuje ovako. Evo vi ga pomjerate rukom. I sve ga gurate i on će pasti na tepih. I ako hoćete da ovaj video da naučite ovaj trik, treba će vam tepi da se dinar ne bi čuo kad padne ga na oko. I ako si da ovaj video lajkujete, da napišite komentar što želim ja da snimam. Ćao!